Street style je uglavnom ono u čemu biste izašli iz kuće, znači niste sređeni, to je nešto ravno, ne mora da bude džins, može da bude neka haljina, mogu da budu farmerke, mogu da budu vojničke pantalone, evo ovo je neki street style na moj način. Ali generalno, znači, nema pravila, samo da to nisu neke štikle, da to nije neka sređena varijanta za uveče i to je to. Evo, na primjer, ja sam danas obukla ono u čemu sam se osjećala najbolje i uzela sam nešto iz ove nove sezone koja predstoji. Sad je u trendu, recimo, nešto crno da se miksuje sa zlatnim, pa eto, ja sam danas umiksovala sa svojom Louis Vuitton torbom. Suknjicu neku sam izvukla, spojila sam s ovim naočarom, čisto da bude malo više casual, da ne deluje previše elegantno i to je to. Hvala vam. Pa za mene ovo je street style, za mene je street style vezan za priliku, naravno, gde se nalazimo, gde idemo. Da će to biti elegantno ili opušteno, opet zavisi od neke prilike, ali volim slojevito oblačenje, mislim da je to zanimljivije, znači što više slojeva, pogotovo sad za jesen i eto. Znači street style je onako nešto najtipičnije za svakodnevni odlazak, da li, kažem, da li dakle šetnja, da li odlazak na picu sa drugaricama, da li nešto tako slično. Mislim, u principu street style može da se definiše dosta raznoliko, može da bude elegantan ako je prilika za to takva, može biti potpuno opušten ako je opet, kažem, prilika za to takva. Tako da konkretna definicija ne postoji.